Dobro. Danas imam namer da obradim temu slobodne volje. Pre neki dan sam pisao o njoj i mislim da bi trebalo da se malo obnovi, da se porazgovara o samoj slobodne volje, za koje ljudi mnogi i ne znaju da je imaju i ne znaju čak ni šta znači slobodna volja. Tema koja je mnogo diskutabilna i mnogo ljudi iz svog neznanja različito je tumače, jer jednostavno ne shvataju uopšte šta je to slobodna volja, kako ona funkcioniše i šta donosi. To je samo osnovni zakon univerzuma koji je dat ljudima da svojom slobodnom voljom odlučuju o sebi, svom postojanju u realnosti u kojoj bivaju i u kojoj se nalaze opet shodno visini svojih vibracija svesti koju određuje realnost, ali intenzitet, gde će, da kažem, živeti, mada je pravilnije boraviti ili bivstvovati. Mnogi ljudi u svojoj zlobi odmah pomisle kako onda mogu da urade sve što žele, da ubiju, kradu ili bilo šta drugo. Pa to i sada rade, ali zaboravljaju, a i ne znaju da se sve njima vraća. Ako ne u ovom životu, onda je kao karma u sledećem. Svaka odluka povlači za sobom i odgovornost za takvu odluku, i to se ne može izbeći. Da vidimo šta kaže Wikipedia za slobodnu volju. Slobodna volja je filozofski i teološki koncept prema kome svaka osoba ima slobodu da odlučuje o svojim postupcima. Drugim rečima, individua slobodno odlučuje da bira svoje postupke i načinu postupanja. To kaže Wikipedia. Mada oni tu stavljaju u filozofiju i teologiju, jer savremena nauka i ne priznaje ništa više osim materijalnog sveta. Mada za sada sa kvantnom fizikom su napravili korak više u nematerijalni svijet u kojem se nalazimo svi. Svi i svijet koji nas okružuje. Sve realnosti su isprepletene i identiteti koji se prožive jedan kroz drugi. Ljudi imaju moć da opažaju samo mali deo svih tih svetova i identiteta, da ne govorimo. Jer i ne vide ih i ne osjećaju. Svaki čovjek može dostati samo vibraciju ono i da vidi ovu vibraciju gdje se on nalazi. Sve ostale vibracije su za njega ne postoje, jer ih ne vidi i ne poznaje. I jednostavno nije podržan njih. Kao kada vi prebacite TV na jedan kanal i na taj kanal koji ste prebacili TV, vi taj kanal možete gledati. Iako su svi kanali ostali tu prisutni, vi ne možete vidjeti te kanale jer niste za njih podesili frekvenciju vašeg TV-a. Isto tako i za radio i bilo što drugo. Sve realnosti su isprepleteni, identiteti se prožimaju jedan kroz drugi. Ljudi imaju moć da opazuju samo mali dio svojih svetova, čak i oni koji su njih, koji su ispod njih, njihova vibracija je drugačije nego što je ova gde smo mi. Tako da mi ne možemo posmatramo čak i neživu prirodu i ne shvatamo da ona ima svoju vibraciju svesti, pa čak i kamen ima svoju vibraciju svesti. Zato stalno govorim da neznanje današnjeg čovjeka je ogromno i ograničeno samo na ovu realnost i novi svet. Ima malo dokaza i postojanja drugih svetova i realnosti u ovoj materialističkoj dimenziji. Ljudi ne žele da veruju u to jer su tako programirani. Mnogo i ljudi propada između svetova realnosti jer se otvaraju portali i jednostavno prolaze iz jedne realnosti u drugi. Ali na to niko ne obraća pažnje. Isto tako ima mnogo pritušnica iz drugih svetova, ali to vlasti i vojska odmah odvede na ispitivanje i dozvoljavaju da javno saznam. Neka se desi da procuri neke informacije, ali to se lako negira i sami ljudi odbijaju da tako povere neku činjenicu i takvu mogućnost. Programirani samo za ovaj svet i ovu iluziju materijalne realnosti, ljudi, a i nauka odbijaju postojanje bilo čega drugog. Tako da se ne veri čak ni u samu slobodnu volju. Mada sa ovim pogledom kvantne fizike koja se zasniva na postojanju nečega, pa ljudska čula ne opažaju. A ipak instrumente registruju pokazuje da nešto čega tu ima. Svi očekuju da dođe neko da spasi ljudi iz ove realnosti, bilo neke nezemaljske rase ili Isus, neki Bog ili bilo šta drugo. To se neće desiti jer ljudi sami su svojom slobodnom voljom odabrali materijalnu iluziju kao svoj razvoj. Pa baš iz tog razloga niko se neće umešati niti pomoći ljudima koji krupnim koracima idu u samodestrukciju i robovanje baš toj svojoj iluziji materijalnog sveta i negativnosti koje su programirali i baš i odabrali putem svoje slobodne volje. Ljudi ne mogu da shvate koliko je veliki čin ljubavi koji je pokazao sam kreator, Bog, kad je dozvolio postojanje slobodne volje. Čovjeku je dato slobodna volja da bira svoj put
ta ljubav je toliko, veliko, toliko velika, da ide toliko daleko, da se kroz slobodnu volju, da je mogućnost da li će se neko verovati ili neće verovati u postojanje kreatora ili Boga, da ga je stvorio. Tek sada neki ljudi mogu da shvate koliko je to velika ljubav apsoluta koju je dozvolio toj ljudskoj rasi. Znači, Bog je toliko veliki, tolika je njegova velika ljubav, da je jednostavno dozvolio ljudskoj rasi da, je, da veruje u postojanje njega kao kreatora ili da, da će neko da veruje, ali neće, da je sasvim njegova slobodna volja. I to je Bog dozvolio, ali to, i to ljudi ne mogu da shvate koliko je to velika ljubav. Svojom slobodnom voljom čovjek bira svoj put. Da li će iskusiti ljubav kao kreator i pomagati drugima, to je put saradnje sa božanskim zakonima i principima ljubavi, koji je nešto najuzvišenije u univerzumu. Ili će odabrati put sebičnosti i negativnosti, gde je jedino pravda služi samo sebi. I samo sebi dešava bez obzira na sve druge. To je sebičan način ljubavi, ali eto, tako je kreator, to je kreator dozvolio ljudima. To je put negativnosti tame koji donosi odgovornost za svako delo, a ujedno i karmu. Da se svako delo iskusi na svom sopstvenom životnom putu. Jer dela napravljena u ovom 3D svetu moraju se iskusiti u, svom, u ovom 3D svetu. Znači, ne možeš nešto ako si napravio u ovoj dimenziji da odeš i iskusiš negdje u nekoj drugoj dimenziji. Ne može. Napravio si nešto u 3D dimenziji, to isto mora da iskusiš ovdje. Znači, ponovo mora se inkarnirati, da se ponovo rodiš, da sve to bude sa nama isto. I onda iskusi sve to što si ti rano nekom drugome. Čovjek najviše pada na ispitima zbog obmani i laži u iluziji koja se doživljava u ovom 3D svetu kao realno. Zato je ova škola tako teška, jer daje potpunu sliku realnog života, iako je samo iluzija i ne postoji. Zato čak i ne ovo sad je kvantna fizika dokazala da ovaj svet i ne postoji bez posmatrača. Znači ako nema posmatrača, onda nema ni ovog sveta. To je sad najnovije nešto što je kvantna fizika pokazala. Zato mnogi radi opredele za iluziju i obmanu koju, koju nudi negativnost, a ona je usavršila prevare u ovom maternom svetu. Mnoga biće nemaju slobodnu volju i čovjek je jedino biće u univerzumu kome je data slobodna volja i odluka da li će ići putem ljubavi i svetlosti i pratiti put božanskog u sebi ili će ići u negativnosti tamo. Zato je škola ovdje toliko bolna i puna patnje, jer se većina predjela za čudo, čulno, materijalno, to znači za iluziju, negativnost, za bol i patnju, i je to isto. Sve što je potrebno čovjeku je samo da dobere svetlost, ljubav i prati božansku iskru i put koji mu se nudi. I koji je udaljen od materijalne iluzije, čulno zadovoljstva, niskih potreba, iako su u istoj ravni. E, to je slobodna volja koja je data čovjeku da sam bira svoj put. Ali ljudi ne shvataju da su sa svojom slobodnom voljom dobili odgovornost za svako delo, pa čak i za svaku misao. To većina ljudi ne želi. Ne želi da prihvati odgovornost ni za svoj životni put, čak ni za svoj život. I da, je, da su jedini odgovorni, da je to njihova krivica, ali i nagrada, ako izaberu dobro. Svako je izabrao svojom slobodnom voljom kuda će ići. Mnogi se nadaju dolazku Isusa Hrista da opet preuzme njihove grehe, ali od toga neće doći. Mnogi se nadaju dolazku naprednih visoko razvijenih civilizacija na planetu da oni spasu čovjeka od samoga sebe i od njegovih loših dela. Ni to se neće desiti, jer duhovna bića znaju za slobodnu volju i ne smeju da se umešaju u čovjek odabir tame i negativnosti. To je razlog zašto niko neće doći da spašava čovjeka od njega samoga. Jer to bukvalno to znači. Pored toga, svako ko bi se umešao na vukovi čovjeku u karmu i negativnost na sebe. Pa je to još jedan od razloga nemešanja. Isto se dešava kada ovdje neko umeša u nečiji život da pomogne, bez, ne, da pomogne ne znači da na sebe preuzeti i dio karme te osobe. Znači to je opasno ako se to radi nepoznan. Zato kada se nekom želi pomoći, možda pomognete samo nekome ako traži uput i pomoć. I zatraži pomoć, ali opet ne, taj način da mu se pomogne samo da, da se uputi na pravi put, a ne direktno mu se pomaže. Ne mešati se u ničiji život čak nije ako je pomoć tražena. To nije sebičnost, nego poštovanje slobodne volje izrečeno i uzročno posljedičnih odnosa koje ta osoba izazvala svojim djelima i mislima. Svaka odluka u slobodnoj volji ima i svoje posljedice i odgovornost. Zato svako odgovara za svoje djela. Tu ne treba mešati i ne treba preduzimati na sebe odgovornost za nešto što je nekada neko uradio, bez obzira koja je ta osoba bila. Mislim da sada je mnogima jasnije šta je ta slobodna volja i šta znači princip nemešanja u nečiji izbor.
Jer tačno da se deo karme prenosi te osobe ako se umešaš u njegov život, preuzimaš njegovu karmu i to nije dobro. Niti njemu pomažeš, a u stvari samo sebe odmažeš. Zato je mnogo dobro, mnogo treba razmisliti o mešanju u svačiji život. Hvala.